izborniče, na neki način, obzirom na sve što se događalo, ova medalja stvarno je nekako pravo malo čudo. Pa ja sam već rekao da je to čudo već i prije, a reći vam još jednu vijest, da je se ispunilo proročanstvo. Možete objasniti malo? To što sam vam rekao, to vam je objašnjenje, ispunilo se proročanstvo.